Smisao grupe i grupnog rada nije da se ti praviš pametan. Da stalno radiš mimo svih propisa. Ti nikako da shvatiš da si ti samo jedan mali šraf u velikom mehanizmu. Agresivni. Nije da me više od 16 godina. I kad padnu ne možeš i ništa. Malo popravi, malo se izvuku. Za to vreme dođe neki drugi klinac. A onda ovi kad izađu poslom još gori. Dilovanje se svima usledi. Sigurite leksere nekad? Sigurnost, brze pare. Treba pređemo na belo, brate. Napravimo školu lovu da nas boli kurac, brate. Odjednom si ti nešto bitan, odjednom te svi nešto pitaju. Odjednom ti imaš nešto što gomila ljudi hoće. Dobro veče, inspektorka Lazarević. To nije njegov. Još jedno me ne ispoštuju, izgazit ću te. Šta se ovde jebeno dešava? Mogu da mu pomognem. Dobra su to deca, pogotovo Vanja, on je sportista. Najveći ubica u Beogradu, Luka. Zvolite. Zvučiš se pod kola, imaš magnete, zakačiš i ćao. Imamo dojavu da je snajperista kome smo godinama za petama u zemlji. Svi su nekako povezali. Mislio si mama i tata će sve da reši. Neće. Život ti postane pakao. Petra, molim te im reci sve i da se ovo jednom završi. Idi sredi to. Šta ti radiš? Opet sve na svoju ruku. Pa moram da se izvadim iz ovog jebenog sranja, razumeš? Moj ti je savjet da ne čačkaš đavola.